kad si u nečemu 20 godina, razumeš, on, daj malo i nešto drugo da radim. Znaš, ono, čisto više, znaš, ono, uželeću se ovog u jednom momentu. Normalno. Pa gledaj, pa mi smo, ako si inteligentan, onda si više dimenzionalan, ne samo to, nego u samom takvom vježbanju koje je, vjerojatno, mislim, meni tu veći problem bila prehrana nego vježbanje. To je najveći problem. Znači, to mi taj dio bi, znači, toliko se ubijat sa kalorijama, sa ono, jest, znači, ja sam imao periode života gdje sam to radio. Mislim, pileća prsa i rižu, ja više nisam mogao, stari, ono, zlomio da toga. Znači, ona suha riža, kad je vidim onak, čim je stavim usta ili ona, ili posni sir. Znači, ono, ne mogu ga progutat, stari, pa voda, pa ovo, pa ono, taj dio mi je bio najveća. Pa to ti kažem, znači, ono, više vode popijem, nešto pojedem. Pa to ti kažem, tako da taj dio, ali treba si dati izazov. I kod bodybuildinga, kod vježbanja, kod bilo čega, je najveći izazov taj što je borba protiv samog sebe, u biti. I to ti je nekako, vidi, ono, ja neću da budem bodybuilder. Pa dobro, izgledaš već po polu. Nije mi to cilj. Razumiješ, cilj mi je da izgledam dobro, da budem reprezentativan i da bukvalno stalno dajem primjer da koliko god da radiš, čime god da se baviš, gdje god da si, koliko god godina da imaš, da ti možeš da radiš na sebi, da možeš da izgledaš dobro i da možeš da možeš jednostavno. Da možeš sve da postigneš. Ne da kaže, ja radim 8 sati u firmi, onda ne mogu. Pa buraz, ja sam ceo dan u sali. Znaš šta je posle držanja 10 sati fokusera i pokazivanju tih vežbi, da ti još nađeš snage da sam sebe treniraš. Veruj mi, muka mi bude ono. A ja volim da treniram. Ali toliko mi bude teško da krenem, da počnem. A znam da moram. Koliko puta ustanem ujutro, ono, jer najavno gledam u kredit, najradije bi se vratio. Ali znam da je to dobro za mene. Znam da ću se bolje osjećati. Ustanem i uradim. Ja radim od 8, ne mogu se. Pa tu ustani u 5. Ali svaki dan treniraš? Svaki dan. Svaki dan, da. Bez izgleda. Subotom dam nekad pauzu, da. A nedeljom moram da treniram. Jer ono, znaš, imam tu neku filozofiju. Znaš, kako započnem, tako moram i završim nedelju. Znaš, to mi je neka filozofija. Uvijek nedeljom istanijem, ali trenim kući nedeljom, ne idem u teretanu. Jer sad sam otvorio gore, moj džim je na 2 sprata. Prvo sam bio gore, sam imao jedan veliki džim na Spensu, na tom spratu. I onda mi je on postao mali, onda sam pre korone odlučio da otvorim i da mi dole bude veliki borilački džim, a na spratu da napravim veliku teretanu. I onda krenulo to što je krenulo, razumeš, ja sam ono pregradio, smanjio, napravili smo neku teretanu i onda je to sve stalo. Onda sam tu samo ja trenirao. Ali u suštini nisam ni dolazio tih 3-4 mjeseca jer nisam mogao ići, to je bilo ono, bukvalno pod katancem i stojalo je tako. I onda sam ono razmislio, pošto u samom tom sportskom centru u Spencu ima 6 teretana. Znači, moja je 7. Znači, kakav koncept napraviti da to funkcioniše? I onda, pošto je korona i pošto je, znaš, ne smo puno ljudi se boje velik izazov, napravio sam koncept da bude teretana samo za personalne treninge. Maksimalno 5 ljudi u satu, mislim, 5 ljudi u jednom satu, sa 5 trenera i moraju imati personalne trenere. Znači, to je samo teretana da dođeš sa personalnim trenerom i da te neko trenira. Ali imaš sav komfort. Sprave su nove teretane, full napucana, zatrenuta, sve je čisto. I znaš da imaš mesta na 350 kvadrata, nije nešto ultra velika, ali nije ni mala. I možeš da napriš sigurnu distancu, niko ti ne diše zavrat, niko ti ne kija, nikog ne čekaš. To se to 350 kvadrata za jednu teretanu, to je stvarno okej. Okay. Pa ja sam bio u 100 kvadrata teretanama kojim je bilo 20 Moja kuća je 25 kvadrata pa to ti i sve imam. Stari, da. Ali kažem, napravio sam tako i stvarno je super, malo je skuplje, ali imaš svoj mir. I komfor. Imaš komfor. I ispalo je da je to super stvar. I imam stvarno super trenere koji rade tu sa tim ljudima, sa svojim klijentima koji dođu i super je atmosfera. I, kažem ti, ono, procetu sam, imam sad gore taj neki moj mir, gdje ja radim, gdje držim te personalne treninge, gdje ja treniram, dole mi je džim za borce. E, a mislim da nam dolazi kod Ratka, jedan poznati vaš srpski bodybuilder Lepomir Bakić. Mislim, on dolazi uskoro, tako da evo, i doći će mi, još mislim da ćemo imati, će Ursa doći do kraja godine, nisam siguran, ali Ursa isto i se sigurno sad ne, ja rekao sam ti, čuo sam se s njim i ono, u kontaktu smo i ono, planiramo da pravimo neki zajednički trening. I to ćemo u neko skorije vrijeme ćemo napraviti nešto, jedva čekam, stoji, ja njega obožavam. On je kralj, toliko ima dobru energiju, razumiješ tako. On je pozitivac. Jako je pozitivac i ono, stvarno se radujem tome.